Ajde, dečki, da ve slikam, da ve snimam. I ti snimaš? Ajde, dobar den. Dobar den, Vale, ponli kva? Bigfoot. Ovo je Bigfoot, čekaj da ime. Kaj piše o Bigfoot, be? Ja. 20 Niner. 29-ica piše ono. 29er. Dobro će? Ali tu vam mogu dati, šiva voda su. Pa može i da se presoblečemo ako nema više ugornice. Ima kako nemaš već, treba se tako. Ali ima voden još novite. A ja ne spremem, ne možeš mi govoriti. Pa, treba držati. Ne, ja početi napred. 17. Kaj mene 11.54. Pa ovdje 20 je rekao. I čitav internet neko od gradom dole i 20 km je po neko. Znači što 8? Minutu 6 km 7 sigurno ima. Kaj mene pored moja fušte 8 treba. I moja. Ako je 20. 13, 5 do 5. Da. Što ima na dole?